Apsolutno romantično bilo je sinoć u Maloj gostioni. Za to se pobrinuo istoimeni bend, ali prvenstveno organizatori iz Elit Palića. Dan zaljubljeni naravno se prepoznaje se po nekim romantičnim notama, romantična muzika. Mi smo izabrali bend, kao što sami znate da uz tako dan ide, naravno je bend apsolutno romantično. Uz bogatu trpezu, vrhunska vina i desert iznenađenja, torte u obliku srca, gosti su, kako mlađi tako i stariji, uživali do kasno u noć. Možete da vidite od mladih osoba do starijih osoba, znači bukvalno kao što ste vi rekli, sve generacije su večera zastupljene, kao što vidim, svi uživaju, da li je to zbog večera, da li je to zbog muzike, ja ne znam, ali znam da svi lepo uživaju večeras.